i spreman sam da kažem stvari koje nikada ne bih rekao ovako. Anja je osoba retka, Izvini, Pa nije problem da je retka, dobro. Kao retka sam, retko može da postoji ovakva osoba, da, razumijem. retko može se nađe osoba kao što je Anja. Ona je dobra, ona je pažljiva, ona razume svaki moj problem, uvek je tu bila za mene. Kad god mi je bilo teško u najtežim trenucima, ona je bila tu. Ona je osoba koja me promenila, da kažem. Ja sam bio vrlo površna osoba. Ja ovako ga slama, sad sam mrtav pijan, valjda. Ali ja nisam ovakva osoba više, ja sam se promenio zbog nje. I sa njom mi je bilo, period kad smo bili zajedno mi je bio mnogo lep period u životu. I bio sam srećan i bilo mi je lepo i ona mi je ulepšavala svaki dan i seks je bio nevjerovatan. Znaš da su pijani ljudi najiskreniji. A Buraz, ti pričaš ovako emotivno, znaš šta od Valjotka piše? Šta? Omiljena perverzija u seksu i vidi smajlije, Buraz. Đavo, satana i Buraz.